Na nedavno održanom 27. pozorišnom festivalu Đida u pivnicama, pozorišna predstava Slovačkog kulturnog centra Pavel Jozef Šafarik iz Novog Sada proglašena je za najbolju na festivalu. Tom prilikom sa nama u gostima su glumac i režiser Rastislav Zornjan i glumica Martina Benka. Dobar dan i dobrodošli i čestitam za nagradu. Hvala na pozivu. Gospodine Zornjan, zamolila bih vas da mi kažete nešto više o predstavi i zašto ste upravo odabrali ovu predstavu za festival. Predstava je duo drama, tako bih to nazvao. Tu su dva lika. Ja sam izvorni tekst malo preradio, pa sam ubacio još jedan lik koji se tu pojavljuje. Zašto? Zato što glavni nosilac svega je ženski lik, to Martina glumi, tu gospođu koja radi u javnim WC-ima. Tako. Samim tim, okruženje u kojem se odvija radnja je po meni već smešno i obećava. A kao monodrama, tako reci, taj tekst nudi glumici jako velik dijapazon svakakvih varijacija. Može da se ostvari glumački jako dobro, a Martina je po mom mišljenju to uradila sasvim solidno, da ne kažem, da se ne bi malo sad pred njom da je ne hvalim puno, ali čak i hteo bih da kažem, čak i odlično je to uradila. Tekst je slovačkog autora, Vlado Mores se zove. Čovjek piše tako o stvarima koje vidi oko sebe. Ovaj konkretno tekst sam izabrao zato što sam bio do nekle i prinuđen. Nismo imali puno ljudi koji bi se u to vreme bavili amaterski pozorištem. Nisam imao glumaca, kako da jednostavno kažem. Jedna članica našeg centra se prijavila, godinu i po dana smo se natezali, hoćemo, nećemo, sad to da ne spominjem, to, uglavnom to je dugo trajalo, već smo malo izgubili živce i onda neko me je savjetovao, pa pričaj sa Martinom, ona ima nekih iskustava glumačkih, pošto je Martina već bila tu u Šafariku, u pevačkoj sekciji i ovoj folklornoj. Popričali smo, otvoreno smo rekli jedno drugom šta možemo, šta ne možemo, šta hoćemo i na kraju urodilo je to plodom. Sarađivali smo dobro. Ja mislim da je poenta u tome da smo mala grupica, dvoje, pa je lako biti fleksibilan što se proba tiče i svega ostalog. I rodila se predstava koja je imala premijeru u junu 2019. Kada je trebalo da s njom malo putujemo, da je prikažemo i drugim ljudima u drugoj publici po našim slovačkim mestima, došlo je vreme korone i sve je to stalo. U međuvremenu mi smo prošle godine napravili drugu predstavu istog autora, drugi tekst, a ova je nekako predstava ostala po strani. Međutim, šta se desilo? Organizatori festivala Đida su se nekako su uspeli nekako da se organizuju i u novembru su posle dvogodišnje pauze organizovali taj festival i mi smo s tom novom predstavom smo nastupili na tom festivalu. Međutim, ove godine već su se vratili u onaj izvorni termin, kraj marta, početak aprila, i sad šta? S čime? Setili smo se da imamo ovo i malo smo to, kako da kažem, skinuli prašinu. Sa te predstave
nismo baš puno vremena ni imali, mislim da smo dve probe uradili, tako, dve probe. Imali smo novog majstora zvuka i svetla, njega smo malo uputili, u stvari nju. Ne zbog nas. Aleksandru Pap, da i nju spomenemo, zaslužila je. I eto, posle dve probe odlučili smo da odemo u pivnice i tamo smo, bez nekih pretenzija, bit ću iskren, stvarno nismo očekivali ništa, hteli smo čisto da odradimo to, da budemo prisutni, da se upiše u anale tog festivala, da su Novosađani bili i u novembru i u martu, tako reći, ili u aprilu, u stvari. U roku od 6 mjeseci, praktično 5-6 mjeseci, mi smo uspeli da sa dve predstave budemo učesnici festivala Dzida. To nije uspelo nikom. Vaša predstava je izabrana za najbolju. Šta to znači? Kakvu ste vi nagradu dobili i naravno šta znači ova nagrada za sve u Šafariku? Izvolite. Martina, ja. Pa mislim da, pošto kao što je režiser rekao, da smo u suštini pod svim tim sekcijama smo isti ljudi na neki način. Nema nas 150, nego nas ima možda 50. I u suštini, osim te možda veteranske sekcije, mi mlađi smo nekako po svim tim sekcijama raspoređeni. I tako da mislim, uspeh od svake sekcije je uspeh svakog od nas. Tako da mislim da ova zaista, da ovo što smo dobili, da su zaista pobednici jednog festivala, pogotovo što se tiče same dramske sekcije, mislim da je jako veliki uspeh za svakog od nas i mislim da će nas to samo još više motivisati da radimo, da pripremamo novu predstavu sad još u toku ove godine i prosto da se družimo, da se upoznajemo sa novim ljudima na tim festivalima, da otputujemo, pošto smo kao nagradu dobili putovanje u Slovačku, gde ćemo i tamo imati mogućnost da pokažemo šta mi zapravo znamo. Tako da mislim da je to stvarno jedan jako veliki uspjeh, što ne znam da li je dramska sekcija imala u neko skorije vreme. Pa zavisi kako gledamo na stvar, šta znači skorije vreme, 2009. No. Smo bi imali isto tako, Šafarik je bio je imao najuspešniju predstavu. Sad možda će zvučati neskromno, ali ja sam tada osvojio tu nagradu svojom monodramom Bači Pišta Zesalaša, tako se zvala, to je autor jedan književnik iz pivnica. Isto je to iz neke, kako da kažem, života neka priča. Pa čudna, ja sam pod stare dane sam upisao jedan fakultet, hteo sam malo da studiram, da osvežim sebi život. I onda sam pre toga godinu dana glavnom organizatoru tog festivala, sam na nekom seminaru smo bili, ja sam mu obećao da ćemo mi Novosađani sljedeće godine doći sa predstavom, pošto su pivničani 2009. proslavljali 100 godina pozorišta u selu. Znači, od osnivanja pozorišta. Prve predstave u selu. 100 godina je bilo, 2009. Međutim, ja kažem, već sam počeo tu da studiram nešto pod stare dane i pojavio se problem s vremenom, baš i glumaca nešto nije bilo na raspolaganju i setio sam se te monodrame, našao sam taj tekst, ja polako u kuhinji, počeo sam to da spremam. Predstava traje nekih 50 minuta. Monodrama ko je se bavio malo pozorištem i glumio zna šta znači pričati 50 minuta bez prestanka sam. I to je onda taj žiri ocenio kao najbolju predstavu i onda smo pobedili. U međuvremenu Šafarik je imao još nekoliko predstava s kojima je gostovao i nastupao čak i na tom festivalu i na ovom glavnom festivalu, kako bih rekao, Divadelni Vavrin, kao pozorišni lovor, tako se zove, gde nastupaju svi ansambli iz svih mesta slovačkih koji imaju dramske sekcije. Ali na tom festivalu Dzida smo dobili par puta neku drugu nagradu. To je nagrada za
najbolje ostvarenje koje prikazuje život naših ljudi ovde, ali ovo kao, kažem, kao najbolja predstava, to je od 2009. nismo dobijali. Martina, ti, eto, predstava se zove Veci Story. Kakva je tvoja uloga? Kako si se ti osjećala kao gospođa koja radi u javnom WC-u? Pa mislim da mi je stvarno trebalo i još uvek zapravo se trudim nekako da uđem 100% u samu tu ulogu, zato što da sam svega par puta u životu i imala priliku da se susretnem sa, što bi mi u žargonu rekli, babasirom. I onda nekako kad mi je Rasio rekao šta zapravo, čemu se radi u samoj predstavi, onda sam bila malo skeptična da li ću ja to znati, da li ću uspjeti da pokažem to što on od mene očekuje. I toko svakojaka neka pitanja su mi se motala po glavi i mislim da nam je upravo ona spomenuta pauza od eto, 2-3 godine da nam je značila, odnosno da je meni značila, zato što sam uspela nekako da sazrem u tom nekom pogledu, da možda protumačim svaki moj pokret od ranije koji sam radila, možda da razmislim da li to baš tako ili možda drugačije da odigram. I mislim da nam je to lepo leglo i da su to videli, eto, i da je to eto video i žiri i da su nas eto tom nagradom i ocenili. Kako je reagovala publika i koliko publika ocenjuje kvalitet predstave, žanra i da li na neki način traži više komediju ili je u pitanju više kvalitet predstave, neke pozorišne predstave? Kad biste pitali publiku, 99% ljudi bi hteo komediju. Oni dođu u pozorište, hoće da se nasmeju, hoće da zaborave ovo što se dešava oko nas, hoće svoj život na moment da isključe i da se užive u to što se dešava na sceni. Međutim, ako bih mogao tako reći, pravi sladokusci pozorišni, oni znaju da cene i dramu i znaju da ocene i glumu, ono što glumac daje, što iz njega izlazi kroz taj tekst koji je neko drugi napisao, ali u tome je i čar da ti kao glumac budeš neko drugi, neko koga je osmislio taj pisac teksta. A što se tiče ove predstave, ja bih rekao da taj tekst, taj lik koga je Martina dočarala, to je nešto blisko nama. To je obična žena koja radi jednostavan posao, znači nije neki intelektualac, ne znam šta, ali ona je jako senzibilna, ona želi da bude lepa, ona želi da se svidi, ona želi da promeni svoj život. Na kraju, evo, ona se menja se, čak se menja i njeno okruženje, taj WC se nekako modernizuje. I možda ta predstava nam daje neku poruku, ljudi pokušajte pa može se nešto i promeniti, možeš svoj život promeniti ako nešto pokušaš, ako si hrabar da učiniš taj prvi korak. Kakvi su komentari komisije? Da li ste čuli na kraju, da li su bili neki komentari pozitivni, negativni? Pa što se tiče samih komentara, od komisije direktno nemamo, osim od onog samog izveštaja koji su pročitali generalno za ceo festival. Ali mislim da nam je dovoljan odgovor i to što su nas nagradili. Naravno, pretpostavljam da imaju i nekih zamjerki, što je normalno. Ali što se tiče publike, pogotovo publike koja nas prati na svakoj našoj predstavi, mislim tu na naše porodice i drugove, oni su imali pozitivne komentare. Uvijek nam daju i te neke sugestivne neke kritike šta bi mogli da promenimo. Naravno, nikad to nije bilo odlično i samo tako nastavite. I mislim da nas to onako svaki put lepo vrati zato što nam kažu bilo je i nekih stvari koje bih trebali možda da promenite. Tako da u suštini uvijek imamo jedne i druge komentare i mislim da nas to svaki put vraća malo da porazmislimo o samim reakcijama i o svemu što zapravo na samoj sceni treba da pokažemo. I mislim da to što se upravo u ovoj predstavi radi, da je to jedna obična žena, mislim da to može biti kako prednost, tako i mana, zato što kako dočarati nešto što je toliko sasvim obično. I to je meni, na primjer, predstavio jako veliki izazov, zato što treba da budem toliko jednostavna,
a opet s druge strane i ne toliko jednostavno zato što to danas iako retko srećemo u svakodnevnom životu. Tako da mislim da još uvek treba nekako bolje da uđem u samu tu ulogu, ali svaki put se trudimo da to bude što bolje i bolje, tako da mislim da će samo tako i biti bolje. Ako mogu da dodam, veći kritičar od moje supruge ne treba, a pošto nije bi imala kritike, ja sam zadovoljan. A što se tiče lika koji spominjemo, koji igra Martina, baš to je meni, kako da kažem, leglo na dušu kad sam video da Martina može da uradi ono što sam ja zamislio, a to je da dočara transformaciju i unutrašnju neku bitku u toj ženi kad se menja, kad je ostavlja mu ovaj partner, životni partner. I to. Ta uloga daje šanse da se glumac iskaže, a mislim da je najviše i to odlučilo da dobijemo prvu nagradu, da je glumački jako dobro to odrađeno. Evo, hvalim te sad javno. Hvala. Ja sam kao režiser sam bio zadovoljan. Jer, kažem, jer to je već nešto kada ti dočaraš tu unutrašnju borbu u čoveku, kad se nad mimikom pokažeš da se nešto menja u tebi. Da... Mi nismo profesionalci, jasno, ali možemo se truditi da budemo blizu njih. Možda nekad i bolji. A i trudimo se. Možda nekad i bolji. I trudimo se. Kao što ste rekli, uporedo radite još jednu predstavu. Trenutno ste na nekim turnejama, koliko sam upućena. Da li je teško za jedan onako amaterski ansambl da na dve predstave odjednom radi? Kada možemo da očekujemo premijeru negde u Novom Sadu ili u blizini ove nove pozorišne predstave? Pa ove dve smo već imali premijere i već igramo. Ovu drugu koju smo prošle godine smo imali u augustu premijeru. To je isti taj, kako sam rekao, isti je autor. Međutim, tu je malo više humora, tu je drugčiji zaplet, tu se na groblju susreću ljubavnica i žena. Opasna situacija. Da, čak šta više, on ustaje iz mrtvih, iz groba izlazi i tu je konflikt, tu se javlja konflikt, na kraju pomirenje. Tako da tu je možda malo više tog jednostavnijeg humora, kako da kažem. Situacija je takva da se ljudi smeju kad izlazi iz groba i kad se svađaju ljubavnica i žena, ali... Sad već planiramo i ove godine da nešto napravimo. Biću iskren, teraju nas projekti. Ako ne pišemo projekte, nećemo dobiti para. A ako napišemo projekt, treba ga opravdati, treba nešto uraditi. Možda je to s jedne strane i dobro, bar smo kreativni, onda ne možemo se ulenjiti, moramo raditi. Jedino je najveći problem vreme, to što svi žurimo negde, svi nemamo vremena i taj ceo ansambl nekako stvoriti od njega tim, jel? To mora biti tim. Ako ne funkcioniše kao tim, to nije skup jedinki, kako da kažem, pojedinaca koji svako glumi za sebe. To mora biti tim. A ja mislim da smo mi već to postigli u Šafariku, da imamo tim, imamo ekipu koja funkcioniše kao jedan dobar mehanizam. Onda je to već se nađe i vreme i nekako to odradimo. Važno je biti pošteni jedan prema drugom, da biti iskren. Kad možemo, nađemo se, probamo, kad ne možemo, ne možemo, prilagođavamo se, ali rezultat je najvažniji, a taj za sada imamo. Dobre. Ne znam šta bi rekla Martina. Da, ja bih isto podijela neko svoje iskustvo. Upravo mislim da te turneje koje ste spomenuli, mislim da nas upravo one i povezuju. Mislim, prvo probe, pa onda zatim sami nastup i same turneje, ako možemo da idemo i negde van Novog Sada, što je stvarno slučaj da stvarno imamo poznanika pa nas i pozovu da mi odemo kod njih. Naravno, i svi su i kod nas dobrodošli da zaigraju predstavu ili pokažu šta znaju. I mislim da upravo
to nas nekako povezuje i daje nam tu neku unutrašnju satisfakciju da dolazimo na probe, motiviše nas da radimo još više. I na kraju krajeva mi se svi družimo i pored tog udruženja, tako da mislim da je to stvarno taj jedan dobar mehanizam koji funkcioniše. Da činite kao jednu veliku porodicu. Da, koja je zaista jedna velika porodica. Mi kao amaterski glumci nismo velika porodica, pošto velika je danas napraviti predstavu gde glumi 15 ljudi, to je misaona imenica, bar za mene, zato što znam kako ljudi, malo pre sam rekao, nemaju vremena, trče na sve strane, svi su zauzeti, ali ovako, 4-5 glumaca amatera može se nekako snaći i možemo napraviti. Prema tome i donekle biramo tekst, ali nije važno koliko je glumaca, važno je kakva je predstava i kako ti glumci odigraju. To je publici, pretpostavljam, najvažnije. A vi ste to dokazali sada na festivalu. Kada vas očekuje putovanje u Slovačku na ovu nagradnu premijeru? Sljedeće godine u aprilu mesecu. Da bismo objasnili, ovaj festival Dzida u pivnicama, on ima potpisan memorandum o saradnji sa sličnim festivalom u Slovačkoj, gde se okupljaju najbolje amaterske predstave, gde se prikazuju što se tiče Slovačke republike. I onda pobednik njihovog festivala dolazi u pivnice kao gost, a pobednik u pivnicama putuje sljedeće godine u Slovačku i tamo se na tom festivalu on isto je učesnikom tog festivala kao gost. Ja vam se zahvaljam na ovom divnom gostovanju. Nadam se da ćemo imati još prilike da gostate u našoj emisiji i sa nekim možda još novim nagradama. A naravno